Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Volite one koji su dobri prema vama, zaboravite one koji nisu. Poštovani gledaoci, dobrodošli na naše novo druženje. U ovoj emisiji pričamo o dizajnu i kulinarstvu, vinima, knjizi o životinjama, a slušamo i dobru muziku. Niko nikada nije rekao da je život lak. Samo su rekli da se isplati živeti. Dobrodošli na naše novo druženje. Ovo su naše i vaše večerašnje priče. Uvek raspoložen pevač iz Čente. Dirljiva, urbana priča o sazrevanju. Centar za očuvanje autohtonih rasa. Pazovačka talentovana dizajnerka. Vino je poezija u boci. Gledate Ritam grada, EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote, Mimi, svečane i modne frizure, nega kose keratinom, Be Bubbleous, Steam Pot, brazilsko ispravljanje kose, zaštita kose Olaplexom, novo, hit u svetu, Split Ender, uklanjanje ispucalih krajeva kose, profesionalna šminka, nadogradnja noktiju, potamnjivanje tela, airbrushom, nadogradnja svilenih trepavica, japansko isrtavanje obrva, trajna šminka, usana i kapaka. Salon lepote, Mimi. Ja sam dr. Miroslav Ilić. Brinite o vašem zdravlju i javite se pravom lekaru da bi bili na adekvatan način lečeni. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, pogledali ste ko su moji i vaši gosti. Udobno se smestite. I ovoga puta smo zajedno, lepo ćemo se družiti. Srđan Mihajlović, moj vaš gost iz Čente, dobro mi došao. Bolje vas našao. Jesi imao prilike da budeš u Staroj Pazovi, jesi prolazio, jesi radio? Pa prolazio sam ono, par puta ovde, do duše nisam radio, ali uvijek postoji prvi put. Sad kad ti krene. Jeste, jeste, baš tako. Iz Čente mi dolaziš, evo da kažem, i jest. Evo skoro si bio u Kovačici, si lepo svirao kod kolega u televiziji. Jeste, kod kolega u televiziji, često tamo idem gostu. Trebao je kolega i na slovačkom, ali nije tako mogao. Je. On je sprečen, ali sljedeći bit će prilike. Dođite i do mene. Hoće. Voleo bih malo da čujemo i slovački pesama. I... Može, baš ćemo, baš bi voleo ja da on malo ovako sa nama, da pomješamo malo taj... Te verzije svega i svačega u muzici. Dugo sviraš, dugo pevaš? Da, 25-30 godina, stvarno više, već ne znam, sigurno 25 godina sam u ovome i Boga mi je lep staž, što se sve kaže. Sve sam imao, ali disco u studiju nisam, lepo si se toga setio. Pa dobro. Malo se izdvajaš od svojih kolega. Pa znaš šta, ja u principu uglavnom radim neke klubove, noćne, kafiće i tako to. Radim i tezge, ali onda dolaze i koleginice i kolege, malo gitara, malo bubanj, kako šta. Ali s obzirom da dosta radim za te mlađe, jel? I onda njima i treba malo tako neki efekti, nešto i meni dobro dođe, diže cenu, što se kaže. Je li se prilagođavaš i trendu i pesmama i... Pa muzika, baviti se muzikom je, mislim, moraš, da bi se bavio muzikom, moraš tako nešto i da radiš, jer bez toga nema ni posla. Ako ostaneš u nečemu starom, onda samo i oni koji su to slušali će te slušati. A današnji klinci sasvim nešto drugo traže i... Što novije, to bolje. To tako ide. Setio si se lepih pesama, odličan ti je repertoar, malo nekih starijih pesama. Pa za ovu priliku sam baš odabrao tako nešto. Mislim, meni lično se one sviđaju, pa rekao, ajde, malo sam pomešao i tako. Naravno, izmešao. Izmešao, jeste. Gledalci mogu da podsete tvoju Facebook stranicu? Jeste.
da se dogovore sa tobom, naravno, da ih uveseljavaš, da se dogovore. Naravno, naravno, za sve prilike, znači od, mogu i sam, može i koleginica i kolega i tako dalje. Znači za sve prilike, jeste, postoji ova ekipa koja radi, ako treba i harmonika je tu, ako treba tu i gitara, znači uopšte nije problem ovo što se toga tiče. Imaju mene i na Facebook stranici i moje, imaju i moju neku stranicu tamo posebno gdje izbacujem još neke snimke i tako da mogu da čuju i mnogo šta uživo. Koliko je teško opstati u ovom poslu? Jako je puno bendova. Pa znaš šta, u principu jeste. Imaš light show i baš te briga. Pa ima tu svega. Prvo oprema, čini majstora. To da se razumemo. Pa posle tek ono sve ostalo, talent, škola i tako dalje. E sada, današnji klinici stvarno dobro sviraju, ali nemaju na čemu jer nemaju novca da kupe opremu i to je veliki problem. A sad, s druge strane, nama malo starijim muzičarima to dobro dođe, tako da mi ugrabimo još po nešto za svirku. Inače, ima posla i ko radi, radi, ko ne radi, mislim, čeka svoj trenutak i vreme, to tako ide. Nešto ćemo kasnije o novom spotu i o svemu, može, nego da mi lepo zapevamo. Može, nema problema. Mi smo uživali, poštovane gledalce, nadam se i vi. I si zadovoljan. Da. Kako si pevao, uvek može bolje. Naravno, uvek može bolje i sve to ovako malo, sad što brže, što bolje da se pokaže i tako, ali to je to. Rekli smo da nas očekuje novi spot. Jeste. Ti nešto planiraš svoju Jeste. Produkciju. Ja sam trenutno u studiju, znači radim na par pesama, pa vidjet ću, odabrat ću koja će pesma biti u pitanju za taj novi spot. Mislim da nešto za narodnjak, za neku dvojku, više za nešto malo urbano će to biti, pretpostavljam. Pa ja sam u duši neki roher, možda pop, tako nešto. Tako da, vjerovatno će tako sada i biti nešto. Imaš pa, svog nekog drugara koji je napisao tekst ili... Uglavnom tekstu radim sam. Dobro. E sad, muziku radim sa kolegama, što malo oni, što malo ja i tako nađem. Kako to ide? Ti si muzičar, oni predlože neku muziku pa ti kažeš... To pa može, to ne može, ili nešto i svoje dodaješ, ili... Pa svi po nešto dodaju, oduzmu i na kraju dođemo do onog nečeg cilja, do onog nekog cilja koje i tragamo, jel? Ovaj sve to skupo, tvoje kolege, ali bi trebalo da imaš nešto svoje, da... Pa da to bude neki tvoj pečat, obzirom koliko je prošla godina. Pa okej, sve to ima svoje, ali ipak ja ću da otpevam i da iznesem pesmu. Možda i tekst, ali i muziku, ako ja ne mogu sam, zašto ne? Treba dati šansu i drugom. Da, ali bi lepo bilo da imaš svoj spot i svoju pesmu. Pa dobro, bit će. Da, ali hoću da kažem, sve je to skupo, sve je to... Pa dobro, šta da radim? Treba izdvojiti određena sredstva, šta nije to da bilo jeftina. Pa tako je vreme, ništa ali ako, danas. Ali ako nemaš svoj spot i svoju pesmu, kao da te i nema uopšte. Bez reklame i nema ništa. Kada snimiš na se. Jeste. Srđane, hvala lepo što si bio moj gost. Molim, i drugi put. Prijatelji naše emisije te pozdravljaju. Hvala puno. Pozdravi sve učenti. Hoću. Nadam se da ćemo se opet videti. Doduše ti retko ideš u ovaj pravac. Nema, pa možda sad budem dolazi češće. Da, sad kad krenu da zovu. Jeste, baš tako. Hvala lepo, sve najbolji i srećan put. Hvala puno. Ja sam Drina Pešić, balerina u Narodnom pozorištu u Beogradu i obavezno gledajte emisiju U ritmu pacove. Bože, samo mi mašto ne diraj. Ne bih preživao bez toga. Bez mašte bih se osjećao stvarno kao matori odrpanac. Sa njom sam sve mogao da otputujem gde poželim, da imam svaku ženu koju poželim. Bez mašte nisam mogao ništa. Slađana Kručićan, poštovani gledalci, moja vaša gošća. Ja sam dobro rekao Absolutno. Prezime. Yes. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Čuli smo insert iz vaše knjige, pisan u muškom rodu. Zašto? Pa zato ja kad sam počela da pišem, zapravo nisam razmišljala, sad ću ja sad da uradim nešto što drugi ne rade, pa sad ću ja to na neki drugačiji način, pa ću sad iz muškog ugla. Naprosto me je tako krenulo, nisam ja mnogo razmišljala o tome. Sad pitaju me kako sam se ja u tome snašla. Pa nije mnogo teško snaći se u muškom rodu. Kako bi se mi snašli u ženskom rodu? Pa možda teže, žene su malo složenije bića. tako da... Pa moguće. Misli, pa moguće, da. Tako da, provalila sam vas. Dakle, moj glavni lik je Dušan Petrović, sredovečni muškarac od svojih 47 godina, koji se kreće na relaciji posao kuća kafana, uvek malo pod gasom, uvek u nekom određenom svom društvu i tako. Pluje on, vrti se u tom krugu i... Ima li on razloga što je takav?
Pa ima, govori se malo o prošlosti, onome što je bio, onome što je sada, i on je tako naučio da živi, on tako životari, ali nemojte da mislite da je njemu loše u tome. On je shvatio da sitnice život znače i on uživa. Njemu je zapravo fino, ne kažem da podsvest ne proradi ponekada, ali on onda popije neku i prođe ga to. Ima oni neke svoje ljubavi, to su uglavnom uglavnom bude to neka fizička ljubav, ali on je zadovoljan, nije on nezadovoljan. Međutim, sve to traje tako do jednog trenutka kada mu se nešto vanredno dešava u životu, zapravo biva prebijen u jednom beogradskom parku. I onda ga odvoze u bolnicu gde mu otkrivaju još neki problem. I sad neću ja puno da otkrivam, to je sam početak knjige. I sad se tu malo dešava nešto drugačije, znači izmešten je iz onog svog prvobitnog gde je nauči, onog kruga gde nauči da se kreće, biva izmešten iz, od svog društva i nema alkohola. Sad on tu pokušava i uspeva, nalazi neke nove ljude, interesantne ljude, tako pronalazi i po neku novu ljubav, uglavnom menjaju se stvari kod njega i on napokon počinje nešto i da radi u svom životu. To je vaš prvi roman, vi ste pravnica po struci. Jeste. Je li vam je to pomoglo malo? Da unesete sebe poslovno ili ne? Pa znači tako, što se tiče struke, pa nije, ja sam mu dodelila svoju struku. Moj glavni junak je pravnik. Ali obzirom da je prvi roman... Slučajno. Nije slučajno. Dodelila sam mu to zanimanje zato što sam pomislila možda će biti potrebno zbog neke priče. Nisam ja ni sigurna bila kako će ova priča izgledati. U kom pravcu će to sve krenuti. Jeste, i pomislila sam možda će mi to značiti. Kako bi se to, jel pišete negdje, imate neki papirčić dok vozite, dok ste u autobusu ili već... I to je vrlo zanimljivo. Sad kako se kreće malo sa kontaktima sa više ljudi iz tog sveta, shvatila sam i bilo mi je logično da je tako, da svako ima neki koncept, nešto zamisli priču u glavi i onda radi po tom konceptu. Kod mene je bilo potpuno naopako. Znači nisam osmislila nikakav koncept, nisam imala ideju šta ću da pišem. Ja sam samo htjela da pišem, to mi je nekako išlo sa lakoćom od uvek i ono sam naprosto sam sela i taj je tekst izašao iz mene. Ja, ako mi verujete, ja u startu uopšte nisam znala šta će da izađe i kakva će priča da izađe. I onda kad sam ja to shvatila, posle toga nisam se odvajala od računara dok nisam ukucala sve to. Znači, u startu ja uopšte nisam znala da će priča biti ovako. Je lakše biti pravnica ili književnica? Pa spisateljica ili već šta već? Još nisam navikla na ovo gostovanje, na promociji i tako dalje. Pa ali samo pisanje... Polako ulazite. Polako ulazim, da. Ali lakše je pisati. Mislim, pišem ja i na poslu, ali odluke, rešenje, ugovore. Jer se bavite strukom? Da, bavim se strukom, radim u vodoprivredi. Prethodno sam radila u institutu Batuc, gde radi i moj Dušan. Isto sam to, tako kažem, ajde ako mi bude trebalo gde je, šta je, znam, sve lokacijski. Batut opstaje, nešto je bilo problema oko Batuta, da će da ga gase, da će... Ne. Institut Batut radi ko sad. Bilo je reči, imali su neki problem, samo ne znam koji, ali bilo je problema. Tamara je stala iza vas, ili tako? Jeste. Pozdravljamo je, očekujemo i nju uskoro. Na moju sreću, ja sam nekako natrčala slučajno na nju kao izdavača. I ona je izuzetno korektna mlada dama. Jeste. Ja, obzirom da mi je to prva knjiga, zapravo i očekivala bih da bude korektan. Kako to ide? Vi tragate, šaljete mailove, nudite se, nudite knjigu, nudite tekst? Tako je, ali kada vam je prva knjiga, onda ljudi neće ni da pogledaju. Jel vam uopšte neko odgovori na mail? Meni jeste. Zapravo nisam ja mnogo dugo tražila izdavače. Kažem, naprosto su mi se složile kockice, imala sam sreću. Vi pošaljete tekst ili tako? Ja sam sa jednim čovjekom iskomunicirala iz jedne druge izdavačke kuće. A se ne bojite da će to neko možda da iskoristi? Mislim, kakva su vremena? Objavi pa pod nekim pseudonimom. Da. Pa u ovom slučaju nisam. Kažem, ja sam pre Tamare jednoj izdavačkoj kući poslala tekst i nisam baš ni odbijena do kraja. Rečeno mi je da ostavim nešto da pričekam, ali ja nisam imala strpljenja. To mi je, ja jednostavno nisam strpljiva osoba. I onda sam tražila na Tamaru... Pa da se nema strpljen spašen? Pa valjda ću, sve mislim naučit ću godinama, ali nekako to mi je u karakteru, ne znam. I onda sam, kažem, slučajno naletela na Tamaru i evo,
usnimo drvo, odlično smo sređivale. Pozdravimo je puno, niste jedini njen izdavač, ima ona dosta, odnosno autor. Da, jer vi to volite, neki ovaj klub, da napominjem koji, kad ste crno-bela ili je to samo za ovu priliku? A, ne, to je za ovu priliku. Da, svečano. Da. Pozdravite Tamara, hoćemo da čujemo još nešto malo. Kako da ne? Gde možemo da kupimo knjigu, gde možemo... A, knjiga se može kupiti u većim Vulkanovim i Delfi knjižarama. Danas nas očekuje i promocija, odavde idete pravo na svoju promociju. Tako je. Gde će biti? Biblioteka Milutin Bojić ili Garašina broj 5. Svi smo dobrodošli. Dobrodošli ste, izvolite, čujete nešto zanimljivo, pričat ćemo malo o životu, malo o Dušanu, malo o tome... Jel planirate možda nastavak da saznamo kako će Dušan živeti? Ne? Nisam planirala nastavak. Niste? Ne, za sada ne. Dobro. Da čujemo nešto za kraj. O Dušanu. Je li o Dušanu? Jeste. Evo, razmišlja Dušan. Vino jeste bilo čudno, ali ovaj svečani trenutak nisam hteo da upropastim ni pivom ni rakijom. Čovjek se navikne na sve, pa ću ja na šampanjac. Upano i onda. Pa navići ćemo se bar. Na šampanjac nije problem. Slađana, hvala što ste bili moja gošća. Želim vam puno uspeha. Nadam hvala se nekoj lepoj promociji na ovim našim terenima ovde. Da dođemo, da ste bliže, mislim. Dobro, nije ni Beograd. Tako, sveta, nije daleko. Doći. Pa kako da ne, naravno. Za najbolje pozdravite Tamaru i dođite mi opet. Hvala vam puno. Sandra Brinčić, međunarodni stručnjak i predavač za Feng Shui. Gledajte emisiju U ritmu pazove. Naučit ćete dosta. Kako voliti svoj dom i kako podeliti malo pozitivne energije sa ljudima oko vas. Poštovani gledalci, Darko Drobnjak, direktor veterinarske medicine, direktor akademije, kinološke sudija i direktor centra za očuvanje CEPIB. Ja sam dobro sve rekao, Darko, dobro mi došli. Da, bolje vas našao. Jeste Manje dobro? Manje više, to je to. Jesam, u suštini jesam. Radite, pišete, evo pred nama je i novo štivo. Da, radi se, ajde da kažemo, punom parom i u centru i na kinološkoj akademiji. Što se tiče centra, pre neke dve nedelje štampe je izašla nova knjiga kao rezultat jednog projekta koji je... Dosta vaših kolega. Da, osam autora je učestvovalo u radu i stvaranju ove knjige. Knjiga je finansirana, odnosno ceo projekat je finansirala Uprava za šume Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine sredstvima iz budžetskog fonda za razvoj lovstva i u knjizi su opisani, odnosno po prvi put jedno štivo na našem jeziku gde su sistematizovani i opisane sve do sada poznate vrste šupljorožaca. Sad, dosta njih, odnosno dosta ljudi koji nisu iz oblasti prvenstveno lovstva i koji nisu biolozi, pitaju šta su to šupljorožci. Znači, to su u suštini sve divlje vrste, znači koza, kozoroga i divljih ovaca. Što se tiče ovde na našim područjima, najpoznatiji od svih šupljoražaca, odnosno predstavnika te familije jesu mufloni, zatim to su divokoze ovde na našem području, mada u knjizi se nalaze i opisane neke vrste koje ne naseljavaju naša područja, koje su karakteristične za Daleki istok, za Kinu, Bliski istok i tako dalje. Kome je knjiga namenjena? Knjiga je namenjena prvenstveno znači lovnim radnicima, znači svim radnicima koji se bave lovstvom i samim lovcima, ali prvenstveno znači će služiti kao štivo, odnosno nastavno štivo studentima i učenicima u srednjim stručnim školama koje imaju lovstvo i studentima na fakultetima na kome se obrađuju neki predmeti koji su vezani za lovstvo. Da li su to biologija divljači ili su bolesti divljači, tako da svaki od fakulteta, odnosno trenutno smo u toj fazi da vršimo donacije, odnosno šaljemo fakultetskim bibliotekama određeni broj primjeraka ove knjige kako bi znači i studentima na tim fakultetima bila dostupna za učenje i za dalji rad. Direktor ste i Kinološke akademije. Tako je. Šta se dešava? To se tiče Kinološke akademije, da, redovno u toku su kursevi, kurs za šetače i za pet-sitere, kurs iz osnova kinologije i kurs za hendlere. Otvoren je upis od 1. aprila na kursu iz osnova kinologije za sedmu generaciju polaznika. Takođe u pripremi je i drugo izdanje priručnika za odgovornog vlasnika. Očekujemo u narednih mjesec do mjesec i po dana da to bude sve gotovo i da imamo promociju tog drugog izdanja. I ono što je isto novo, Kinološka akademija i Centar za očuvanje autohtonih rasa
su pripremili isto jednu knjigu, a to su autohtone rase pasa Srbije i ove nedelje knjiga je otišla u štampu, znači nalazi se trenutno u štampi, tako da u narednih nekih 7 do 10 dana očekujemo i to kao jedno novo izdanje i jedno novo štivo, stručno štivo ovde za naše prostore, znači kako bi što više popularisali ove naše autohtone rase pasa. Kako je interesovanje za sva ta zanimanja što ste nabrojali? Pa, ajde kažemo solidno. Naročito što se tiče upisne grupe u Beogradu i ono što moram da istaknem da svi polaznici koji su u prethodnim generacijama završili kurs za šetače i za pet sitere su čak neki počeli polako i ajde kažemo samostalno da rade, neki su se i udružili, otvorili su i te agencije, tako da u suštini sada svi polaznici u suštini koji upišu kurs i koji završe naš kurs za šetače ili pet sitere, odmah nakon završenog kursa odlaze u neku od dve već postojeće agencije naših ranijih polaznika i polako već počinju sa njima da rade. Kinološki ste sudija, jeste sudili negde? Pa jesam. Kinološka sezona manje više ovde kod nas je počela početkom marta, mada u svetu traje tokom cele godine. Prošli vikend sam bio u Jagodini, pretprošli vikend u Bosni u Laktašima, za dva vikenda sam u Pragu, tako da kreće polako svaki manje više vikend sam negde angažovan. Interesantno mi je to, sudi se na osnovu standarda i vrlo je bitna glava i rep. Pa ono što mi kažemo da rasu čini, odnosno da se najviše rasnih karakteristika nalazi upravo na glavi i na repu. Tako da jedna rasa, ajde da kažemo ono što je specifično za nju, da li su to proporcije glave, boja očiju, položaj očiju, usađenost ušiju, način nošenja i također rep, sama odlakanost repa, usađenost repa, nošenje repa su specifični od rase do rase. Sve ostalo što se tiče samog tela je manje više, ajde da kažemo, ne isto, ali dosta slično kod svih rasa, tako da ono što jesu te neke rasne karakteristike jesu na glavi i na repu. Je vas nekad pas ujeo, jeste li taj problem? Ne, taj problem za sada nisam imao i ono što isto, znači takve stvari u ringu se kažnjavaju diskvalifikacijom, znači u ringu ne mogu biti ujedljivi psi ili agresivni psi, jer svaki standard propisuje to kao diskvalifikacijonu manu. Jel vam dobacuju kao ovim fudbalskim sudijama i ostalim sudijama ili imate taj problem? Pa ne. Ne, to ne, bude uvek komentara, ali ne nekakvog dobacivanja. Meni je to jako zanimljivo, te primedbe, što nije prvi, što je treći, a nije prvi i tako. Ima tog obrazloženja, ili vam prilaze? Po uvek svaki izlagač može da priđe, da zatraži obrazloženje. Vi naravno date obrazloženje. Da se obrazloženje, sada neko je uvek zadovoljan, neko nije zadovoljan. U suštini svaki vlasnik, za svakog vlasnika njegov pas je najlepši. Sada, ono na što u stvari u suštini sam izlagač ima pravo žalbe jeste nedovoljna ocena, odnosno diskvalifikacija. Znači to je jedini nekakav opravdan osnov koji je propisan i pravilnikom našeg saveza kada izlagač može podneti žalbu, formalnu žalbu. Sve ostalo, ajde kažemo, je onako neosnovano, odnosno bilo kakva žalba na pozitivnu ocenu ili na plasman je neosnovano, formalno neosnovana žalba, ali uvek znači neko može da bude nezadovoljan i da priđe i da zatraži objašnjenje zašto njegov plas je u plasmanu drugi, treći, a ne prvi. A jeste nekoga diskvalifikovali, jeste, mislim, i to nekad se dešava? Pa u suštini ne toliko često, dešava se, ali ajde kažemo diskvalifikuju se samo one stvari koje standard isključivo propisuje kao diskvalifikaciju. Znači ono što smo malo pre pričali, da li se radi o agresivnim ili ujedljivim psima, tako je, ili ukoliko pas nema te tipične karakteristike rase koje standard propisuje, a u svakom standardu su navedene diskvalifikacione mane, onda na osnovu toga možete psa diskvalifikovati. Savet gledaocima da pas nije, da kada hoće da ga usvoje, da pas nije igračka. To je ono što uvek govorim, da pas nije igračka i da pre svega treba dobro da razmisle da li su spremni da se posvete i obavežu na psa koji je živo biće i sa kojim će provesti minimum 10 godina. Pošto smo svesni, pasa lutalica jednostavno se zadovolje je, i pust. Ajde da kažemo, jedan od najvećih problema, sva prihvatilišta, svi azili, svi napori koje lokalne samouprave ulažu da te pse sklone sa ulica, ajde kažemo, u proteklih nekoliko godina su se pokazali kao neuspešni upravo iz razloga što nemamo adekvatnu kontrolu
tog nekontrolisanog dolaska novih pasa na same ulice, odnosno da je preko 70-80 tih novih pasa koji se nađu na ulici su nekada bili vlasnički i imali vlasnike. A da li je sterilizacija rešenje? Pa sterilizacija jeste rešenje, ali da bi došli do tog stupnja da kućni, oni vlasnici koji imaju kućne ljubimce ne žele da imaju potomstvo od njih, sterilišu svoje pse, moramo puno više raditi na samoj edukaciji vlasnika i na tome da podignemo svest vlasnika o odgovornom vlasništvu. Darko, hvala što ste bili moj gost. Hvala vama. Pozdravite Dunju, nisam je dugo. Prvo nisam je dugo video. I za vas, znači, dobro. Jedna knjiga. Da malo to prostudiram. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala vama. Gledate Ritam Pazove, ali ne urokljivim očima. Moje ime je Srđan Ivanović. Nastavljamo dalje, poštovani gledaoci. U kadru vidite nešto lepo, slatko. Nešto ćemo kasnije probati. Gordana Majstorović, moja vaša gošća. Dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našli. Vi ste naša Novopazovčanka. Jeste. Iako ste talentovani, meni se to sviđa. Ne samo kada je ovo vaših ruku delo, nešto ćemo kasnije o tome. Ali žene vole da nose vaše modele. Da, da, voli. Ja sam neizmjerno srećna zbog toga. Znate, jako je lepo kada radite posao koji volite i kada naiđete na lep prijem publike, potrošača, kada oni za vas imaju samo reči hvale, kada uvažavaju vaše mišljenje, a ja se konkretno suočavam sa tim svakodnevno. Tako da mi je to zaista velika motivacija i onda kada me vaše kolege pitaju šta mi je inspiracija, inspiracija su mi svi oni koji su zadovoljni mojim modelima. To je zaista najveća satisfakcija. Kada radite, kada crtate, kada smišljate kako će sve to da izgleda, kako ste raspoloženi u tom trenutku? Ja sam... Morate da budete, uvek ste dobro raspoloženi? Da, ja sam uvek dobro raspoložena, pogotovo kada imam tu priliku, kao što rekao, radim posao koji volim, skice bih mogla da radim satima, ali isto tako naiđe period kada jednostavno ne nacrtam ni jednu haljinu. Ali se isto tako događa da dok vozim, bukvalno na semaforu se dogodilo da sam jednom zabeležila haljinu. Samo mi se dopalo mi je nešto na pamet i to je bila jedna od najtraženijih haljina. Tako da tu zaista nema pravila. Nekada radim noću, nekada jednostavno ne postoji nikakvo pravilo, baš nikakvo. Mnogo ste revija imali do sada? Da, 13 do sada. Prikazane su na... Jel da 13 bila sreća broj za vas? Jeste, jeste, da. 13 modnih revija do sada, od toga dve prikazane na Kosovo i Metohiji. Na te sam baš onako posebno ponosna. Inače su ostale održane u Beogradu na dosta atraktivnim lokacijama. Jedna je bila u pozorištu na Terazijama, onda u... Kristalnoj dvorani Doma vojske, pa onda Studijski kulturni centar i tako da ne nabrajam sve, ali vrlo su posećene i ono što je najbitnije da je dobra ocena, visoka ocena modnih kritičara. Lepo, bravo. Jesu li naše žene u trendu ili preteruju sa tim trendom i šta je uopšte trend? Lepo ste to rekli, preteruju u trendu, to mi se dopada kako ste rekli. Pa znate kako, modni trend se menja svake sezone, a stil se gradi godinama. Žena koja ima stil neće sebi dozvoliti da nosi sve ono što joj se plasira u jednoj sezoni. Znači, konkretno sada, moderni su karneri, vratili su se uvek aktualni sako i doduše sad malo redizajnirani, ali sako je ove sezone u trendu. Karneri na bluzama, akcenat je stavljen na malo širim rukavima, punim rukavima. To je ono što je aktuelno, ali svako će to nositi na neki sebi svojstven način. Kada su boje u pitanju, svetlo plava je vrlo aktuelna, te pastelne nijanse, roza takođe. Ja bih na sve to dodala i belu, tako da imamo zaista jednu lepu ponudu ove sezone, ali kažem, nikada ne bih preporučila ni jednoj ženi da nosi sve ono što je aktualno. Recimo sada, aktuelan je pocepani džins. Generalno pocepano je aktuelno, pocepana majica. Ja to sebi ne bih dozvolila. Nema veze, može da bude u trendu ne znam koliko, ja to ne želim da obučem. I onda to ne savjetujem ni onako kao neko ko je stručan u tome. Neka nosi svako ono što smatra da mu dobro stoji, ali za pocepano nisam.
I ako vas neko pita za savjet, vi kažete da to nije dobro. Iako je to aktuelno? Pa, ukoliko dobro stoji na nekome, u redu. Prvenstveno, ako je to osoba koja ume to da iznese. Ali to ne stoji baš svi. Iz tog razloga to kažem. Znači, svako treba da nosi, da bira garderobu u skladu sa svojim stilom, u skladu sa godinama. Tako da o tome zaista treba voditi. Moj butik Respekt, S, Sunčica i Ružica, one kažu, Branko, da ovako nešto obučeš. Mislim da je ovo skladno. Odlično, odlično. Obzirom da je emisija ozbiljna. Dobro, ozbiljno. Zabavna muzička. Zabavna, ja, kao što rekao, vi ste ovdje svi vrlo prijatni, vrlo nasmejani i divno je družiti se uopšte sa vama. A kada je vaš stil u pitanju, ja vas pratim na društvenim mrežama i znam da ste uvek dobro odeveni. Recite slobodno ako nešto nije u redu, da popravim. Ne, pa ne, ja bih rekla, ali nema razloga. Možete samo da pohvalite vaše saradnike koji brinu o vašem izgledu. Hvala lepo. Pored toga što ste odlično talentovana dizajnerka i pratite modu, evo vi se bavite i kulinarstvom. Kako to sad? Jedno i drugo? Pa znate kako. Mene obično kada ja kažem da sam pravila neku tortu, i onda me ovako pogledaju i kažu, ti ne znaš ni gde vam je kuhinja u kući. Obično je tako mišljenje. No, ja sam pre jedno mjesec dana imala priliku da gostujem kod vaše koleginice u praktičnoj ženi, da sam ja svima pokazala da zaista znam da uradim. I sada su usledili toliko divni... Nešto slično je bilo sa oblandama, ili tako? Jeste, samo je malo drugačije, ovo je malo lepše. Dobro. I onda su sledili zaista sjajni komentari. Verujte mi, javljaju mi se poslastičari, profesionalni poslastičari, koji su oduševljeni idejom da sam ja tu radila baš na takav način. Pomogli saradnju i te vrste. Pa ne, znate šta su mi rekli? Da će moju tortu uvrstiti u svoju ponudu, u svoj asortiman. A doduše, ovo je toliko jednostavno napraviti, bar iz mog ugla gledano, da vam kažem, ja torte volim da pravim i toliko mi dosadi onaj fondan da te torte više izgledaju sve kao plastične. Znači, potpuno su sve, ništa novo, niko da smisli nešto novo. I onda šta sam mogla, rekao, ajde da bude nešto autentično, nešto što svaka domaćica može kod kuće za jedan kratak vremenski period da napravi. Dobro, recite mi, šta ćemo ovo mi probati kasnije? Mančumelo je ovdje, ili tako pretpostavljam? To je samo dekoracija. A, samo dekoracija, dobro. Samo dekoracija, što se torte tiče, u pitanju su pečene kore, jedan fil od vanile, drugi fil sa višnjama. To ću morati slikamo pa da pokažemo. Tako da je torta zaista ukusna, ali da vam kažem, ja ništa ne primim po receptu. Moje torte nemaju ime, niti šta merim, niti to jednostavno ide sve odokativno, ja to radim onako... Gordana, šta ćete sad kad vam krenu poručbine za tortane i za modele i za sve kad... Pa snaći ću se nekako. Hoćete li moći za to? Pa ja se nadam da hoću. Jer pripremate, jel nas očekuje možda neka nova revija? Jel imate nešto na umu? Uvek se nešto priprema, haljine se rade u kontinuitetu, tako da vi ćete svakako biti obavešteni kao moji dugogodišnji prijatelji, medijska kuća koja me uvek prati, tako da sve novo što bude, ja ću sa zadovoljstvom podeliti sa vama. Nije lako sve to organizovati, kako spavate tih dana? Verujte mi, navikla sam. Navikla sam. Sve to lepo izgleda, ali sa one strane. Jeste, lepo ste to rekli iz prostog razloga što ljudi smatraju. Ma da, to je kao jednostavno, verujte mi, jedna kolekcija ako hoćete da bude zaista dobra i kvalitetna, radi se po nekoliko mjeseci. To je zaista dugotrajan proces, od same skice do dobro kvalitetnog materijala, onda do promocije same kolekcije, pritom dobar marketing je bar 50% uspeha. Tako da je to jedan dosta dugotrajan proces, ali kad volite svoj posao, onda vam zaista ništa nije teško. Ovo sada što ste obukli, to je neki sakovčić, šta je to? Jeste, to je sako sa malo širim rukavima, to je sada aktuelno, jeste. Tako da ja prilagođavam sebi ono što mi se dopada. Izdizajnirate za žene, jel ste nešto i za muškarce radili? Pa koliko me često to pitaju, mislim da ću morati silom prilika. Pa trebali bi, zašto ne? Morala bi, da. Pa ništa, pozvaću vas da budete maneken ukoliko budem radila jednu kolekciju za muškarce. Može, sa zadovoljstvom, a da ima i mlađih manekena, ali dobro, jedan model mogu ja da... Pa zašto da ne? Gordana, hvala lepo što ste bili moja gošća. Želim vam puno uspeha. Kada bude revija, pozovite nas da to lepo se propratimo. Zadovoljstvo mi je da smo se ponovo vidjeli. Moje zadovoljstvo je još veće. Hvala vam puno i uvijek ću se rado odazvati vašu pozivu. Sve najbolje. Također.
Ja sam profesor dr. Danica Grujičić, neurohirurg. Moj savjet vama je da ako osjetite da nešto sa vašim organizmom nije u redu, javite se odmah svom lekaru, nemojte tražiti pomoć nadri lekara i naravno gledajte emisiju Ritmu Pazove. Poštovani gledalci, Vladimir Petkovski, moj vaš gost i podrug Milojević. Dobro mi došli. Hvala, bolje vas našao. Kako ste, Vladimire? Odlično, hvala na pitanje. Kako je po vama bila ova godina? Dobro. Mislite, prethodna. Prethodna, da. Dobro, godina. Ovo je, znači, tek u... Dobro, je bila početku. Kišna, kakva je bila što se tiče vinograda? Što se tiče našeg vinograda, baš kad potreba. Evo da nam kažete, Zeoke, to je Zeoce pored Lazarevca, je li tako? To je neki 8-9 km od Lazarevca, to je stari put za Aranđelovac. Interesantno, 1863. Jeste. Svaka čast, tradicija lepa. Tako, to je prvi zapis, znači, u arhivi Beograda, da je porodica Milojević posadila prvi vinograd. I onda su oni generacijski to razrađivali, nasleđivali. Petkovski, Milojević, vi ste zet? Jeste, ja sam jedan od zetova. Jedan od, kako ste rekli, trojica vas ima, tako? Za sad trojica. Jeste sva trojica? Još jedan, ali neće skoro. Dobro, čekajte, znači sva trojica ste u vinariji, tako? Ne, ali svi pomažete. A to, mislim, pomažete, da. Svi pomažemo, znači ceo posao uglavnom vodi tast, pošto najstariji on poznaje. Ja od ove godine sam počeo da učim rezanje, podržavanje vinograda, prskanje, sve što ide. Proizvodnju vina sam naučio ranije, tako da smo uglavnom svi tu. Kad zatreba, svi se sjatimo, što bi rekli, odlično, pomognemo. Lepo. Evo, predstavite mi malo vinariju i vina. Pa ovako, vinarija zvanično, da kažemo, postoji dve godine, kako je registrovana. Znači, mi smo mala vinarija. Raspoložemo trenutno sa 2 hektara zemlje, znači sopstvenog zasada. Od toga nekih 70% je vinska sorta, a 30% je stono grožđe koje se plasira na pijacu, prodavnice i ostalo, kažemo, sajmovi, posećujete i sajmove. Posećujemo, tako je. Znači, s jednim delom se proizvodi vino, radimo do 4000 litara godišnje. Veoma bitna stvar je, radimo, znači, samo otok i sve količine vina su ograničene. Jer svake sorte ima određena količina, znači nema da kažemo na celom hektaru da je samo jedna sorta, nego je tih 5 sorti u suštini zastupljeno. I idemo, znači, na sajmove, takmičimo se, imamo malu salu za degustaciju, za 40 gostiju koji je ukopano u zemlji. Znači, može da se uradi vinska tura, degustacija. Dobro, postoji Facebook stranica, može gledalce da se informišu i te brojevi telefona tako, koje možemo da pozovemo. Znači, ima nas na Facebooku, Twitteru, na mailu. Vladimire, predstavite nam vaša vina. Evo ovako, znači, to je Cabernet Sauvignon, dobio je naziv Uranak, dobio je naziv po tome ujutru. Evo da kažemo, da se svi gosti skupe, ali tako, u podrumu. Svi gosti su se skupili u podrumu, lepo su jeli i popili i onda smo rekli, sad ćemo da dajemo imena vinima, tako da je svako od gosti imao priliku da da po jedno ime. Uranak je dobio ime zašto čovjek porani ujutru, popije čašicu vina i ide da radi. Vidik, kad se probudi, on odmah vidi flašu Cabernet-a, znači odmah mu je u vidiku. Lara i Lana su dobili imena po našem kalendaru crkvenom. I Aberdar, to je, znači, drveni top za vreme Turaka, znači kad se popije, ne mnogo, onda može i da se puca, što bi rekao. Imamo još jedno vino, ali... Još jedno vino, znači to je Mima, to je roze koji trenutno nije u prodaji, on je dobio ime po mojoj ćerki Mirjane. Jel vi volite neka od ova vina, ali sve moramo da probamo da bismo se lično i uverili u kvalitet? Sve u suštini, znači volim leti i belo i roze, zimi idem na crvena vina, tako da usklađujem sve uglavnom. Šta se sada radi u vinogradu? Šta ste vi... A sad je završeno rezanje, vezivanje i bilo je to prvo prskanje, zimsko kako je zovu, i sad se čeka da krene, znači sama biljka da počinje da funkcioniše, da raste. Će tu malo skidanja, lastara i tako tih stvarčica. Vaše kolege kažu da u vinograd traži slugu, a ne gospodara. Gazde nema. Mora mnogo da se radi. Ima dosta posla i kad, da kažemo, nema posla u vinogradu, ima u podrumu. Organizujete, možemo organizovano da dođemo u podrum, ali tako uživamo u degustaciji vina. Tako je, ima, znači,
pošto se ja po struci kuvar. O, pa onda ćemo lepo nešto i da pojedemo. Vino jeste, znači tu ima domaća hrana, se zgrava, znači domaći hleb, kajmak, sir. Koliko je Lazarevac, koliko su zeuke od Beograda? Zeuke od Beograda su tačno 56 km. Znači, dođete do Vreoca i krenete starim putem za Aranđelo. Vladimire, hvala lepo što ste bili moj gost. Propaćemo vina, naravno. Pozdravite članove vaše porodice. Hoću i ja imam nešto za vas. Tako da, dobro, da i vi poranite da ujutru. Dobro. S jednim urankom. Hvala vam puno. Bilo je zadovoljstvo biti vaš gost. Hvala lepo, sve najbolje. Takođe, hvala. Gledate Ritam grada. EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, novo, mezoterapija kose, mezoterapija lica, dijamantska dermoabrazija, holivudski sjaj, mezoterapija tela, redukcija celulita i lokalizovanih masnih naslaga, Ćirila i Metodija 26 i Ćirila i Metodija 15, lokal broj 2, 310 052 063 82 11594. Salon lepote Mimi. Najveći zatvor u kome ljudi žive je strah od toga šta drugi misle. Hvala što ste ovog četvrtka bili sa nama. Gledamo se 14. aprila u isto vreme na istom mestu sa novim temama i interesantnim gostima. Ne budite tuđi sluga ako možete biti svoj gospodar. Uzdravlje i svako dobro! Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.